Moja mama izlazi sa mojim najboljim prijateljem. Zdravo svima, moje ime je Vlada i imam 19 godina. Dogodilo se to da su moji roditelji kratko vreme živjeli zajedno i razveli se godinu dana nakon venčanja. Moj otac nas nije ni posetio, verovatno i zaboravio na nas, pa moja majka je provela svoj život pokušavajući da nađe pravu ljubav. Uvijek je bilo nekih muškaraca kod kuće i svakog mjeseca je bio neki novi. Kada sam bio dete nisam obraćao puno pažnje, ali sada je to prešlo sve granice. Pre neki dan došao sam kući i vidio svog najboljeg prijatelja Kirila kako sedi na našem kauču. U početku sam se zbog toga jako obradovao jer sam ga dugo zvao da me posjeti. Iskreno u tom trenutku nisam ni setio da Kiril nikada nije bio kod mene i odjednom je našao moju adresu. Otišli smo gore u mojoj sobi i video da je moja majka imala šminku i da je elegantna. Tako se oblačila kada bi se stajala sa drugim muškarcem. Verovatno je čekala da dođe, pomislio sam. Ja i Kiril smo se igrali na konzoli celo veče i mama nas je često posjećivala razgovarajući sa Kirilom kao da ga nije videla prvi put. Sljedećeg jutra kada sam se probudio čuo sam da Kiril sedi u kuhinji i razgovara sa mojom majkom o nečemu. Prišao sam i počeo da prisluškujem. U početku su razgovarali o nekim stvarima vezanim za mene, zatim se oprostio jedno od drugog, ali iz nekog razloga Kiril i moja mama su se zvali imenom. Kada sam ušao vidio sam da je Kiril poljubio moju majku pre odlaska. Moja mama, za ime Boga. Prišao sam mu i udario ga. Majka me je počela gurati i rekla mi da se ponašam pogrešno. Kiril je ustao i ponovo sam ga udario i onda sam napustio kuću. Nisam mogao smisliti ništa drugo. Moja mama izlazila sa mojim najboljim prijateljem. Sljedeće noći šetao sam gradom i nisam se vratio kući. Sljedećeg jutra Kiril me našao i pozvao da razgovaramo i mislio sam da ga opet udarim. Počeo mi je govoriti da je moja majka nervozna i zabrinuta za mene. Bože, govorio je kao moj otac. Bio je tako mučno slušati ga i otišao sam. Odlučio sam otići kući i razgovarati sa mojom majkom. Odmah je počela da plače, govoreći da je loša majka. Svakako bilo mi je žao zbog nje i ne znam zašto, ali u tom trenutku sam odlučio da prihvatim njen izbor. Znao sam da nije u redu, ali bio sam zatečen kada moja mama počne da plače. Morao sam da prihvatim činjenicu da moja mama izlazi sa mojim najboljim prijateljem. Kako ne bih primetio sav taj užas, odlučio sam da se vratim kući kasno i odem rano. Dugo nisam morao da živim na ovaj način jer su 2 nedelje kasnije prekinuli iz nepoznatog razloga. Zaključak ove situacije je da više nemam svog najboljeg prijatelja. Glupa situacija uopšte. Ako bi se neko našao na moje mesto, ne bih mogao ni da zamislim kako bi se to moglo završiti. Lajkujte video i pretplatite se na naš kanal.